Ovo su bile najnovije vesti. Sada sledi izborni blok. Hvala. Ostalo je još nešto više od dve nedelje do kraja izbora, a gospodi iz RTS-a još uvek nisu odlučili da nam kažu kada i pod kojim uslovima će predstavnici lista moći da predstave svoje programe i kandidate. Šta radite bre? Šta radite bre? Šest i tačka.